Mi smo prezadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom. Znači, lokalna samouprava je videla u nama ljude koji žele da sarađuju i koji žele boljitak ovom selu. Znači, urađeno je dosta toga od infrastrukture. Zadnjih 4 godine mi smo prezadovoljni koliko je urađeno. Znači, ovaj trend je nastavljen i ove godine, znači još tih 5 sokaka. I po rečima gradonačelnika, znači kao što je obećao, znači do svakog meštanina, do svake kuće treba da dođe asfalt, što našim meštanima mnogo znači. Da ne ponavljam to, znači pokušavamo da imamo iste uslove kako ljudi žive u gradu, tako i u selu.